Dobar dan, Goco. Ćao, kako ste? Si dobro? Ja sam super, sam hvala na pitanju. Vi? Znaš ti šta mi izvadi ovakav čas? Što piće? Mora da čistiš to, va? Da, ali ne smijem što pićem, ovdje nemam čime da čistiš. Ne, ti je to. Alo, mi izvadi mi to, dao mi sad kafe, pa ćete... Da, da, proći će ti. Dobar dan. Dobar dan. Kako vam je... Izvolite. Prljava, gospodi Bože. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, da. Šta nešto duva ovdje? Poštovanje, kako ste? Dobro. Šta radiš, matora? Šljaki. Dobar dan, pa gde si? Kakva je situacija? Jel si pod kontrolom? Znaš kakav je nešto uredno. Da radi. Šta je ono tamo? Pa to je neko peškir, pošto su prosuli. To je Sinu Zola i Miljana prosuli kapu i... I tako ja im donela peškir da očiste i oni tako stavili. Pa to je to normalno. Još im ja donela u ruke peškir. Šta ti kaže, treba mi jedan džak posao za dola. Jedino šta je stvarno čistila 7 dana, Anđela ovi WC. Au da. I Šarmen. Dva puta dnevno. I sad sad kažeš da ne podržiš švalerka, pa i neka je švalerka. Nema veze ako je dobra. Da si kaže. Ako je dobra, mora da podržati. Ako je loša. A za kuću. Svida. Terana i čista, ali uvjetna. Švalerka domaćica. Ali domaćica. E, jeste i za ovaj Uskrs sredile sve, pomogla mi sve, sve, sve. Ti kažeš? I sad će za naš isto dogovoriti cijelu kuću sve. Ja ne mogu da je protiv. Ni za kuću, ni za Jovana. Ni za kuću. Ovo i za... Jovana i za kuću i za oko kuće. Pa ne kažu džabe, mora ženu i za kreveti. Gotovo što sam im pravila prebranac. Znaš kakav ručak je spremila? Ćao, ćao. Ručak sam spremila. Dobro, dobro, ti? Evo, malo više. Ćao, Gotovo. Ćao. Vi kakve cice ima. Naježila se hladno probila. U grudima petice. U grudice petice. Dupe i sise. Da ježila se od propaljena. To ti je moj život. Ali sočila. Takve voliš, a? Volite bombice. A maza moja ručica ovako, ništa više. Malo je ti puno. Mala ti puno. Ko vaterpolo da igraš. Anđela, šta radiš, duša? Ej, vredna je, Goco, ja ne... Kažu da si... Evo, sad smo ti stvarili. Jeste li stvarno? Ja sam majke. Zasluženo. I moram da priznam. Jeste li stvarno? Jeste li? Znači, iza krevet, iza kuću. Ja bi sad nešto rekao, sramota me da ti kažeš. Nemoj da govoriš, ti si oženjen, ti ne smeš. Znaš kad je žena i srećna i zadovoljna i kad radi čist? Jeste. Na istinu. Da. Dobro, sad bih da ne smo da kažem. Nemoj da da. Dobar. K, sve. Stvarno smo cijele sebi se održavali i već se bio je kao sad. Da, kako si ti? Odlično, hvala na pitanju. Kako ste vi? Kosta ti je dobra. Dobro ti je. Rećete vi nama, kada bi vi nama mogli da donesete? Matora, evo ovdje stavit ću ime na 3 komada. Ja idem odmah sad, tamo dok ti obiđaš parohiju, ja... Evo ti jedna, stavi tamo. I nama treba za gornje. Gde gore? Ovdje. Pa što se ne snađete? Kod kapije tamo čekate pa se snađete. Snađite se bre, moram da se naučim da se snađete. Dok se ja probudim, uzmem kantu. Sve. Sve. Sve postizavaš. Sve. Ovo se ćeš istiti, Marinkoviću. Tetagodca, da li možemo da dobijemo za gornju WC istu četku? Gordana! Ja od treći put. Nemoj da mi rođendan. Nemoj da mi nisi poslala šorac i ono trebam... Neće da mi unesu kako. Boj, brate, u poklon staviš i ostaviš tu. Staviš kao svi što mi danas... Cijelu sobu sam sad sredio. Jao, veru! Ve! A gde nam je vođa? Vođa se šminka. Tamaris! Daj tamo kako ne bacali. Da je dole bacali džubre. Da, da, da. Pa nema smisla. Stvarno, nema smisla, bre. Izdali smo juče i kolač od Darka. Čekaj, bre, pa da, još dobijete hranu i ne uzmete, pa jefote, pa da. Gde si, Zorice? Ja sam se naradio. Dobro, kako vi? Pa mi smo, eto. Te slušaj ovo, deca. Ma kak je, ne govorim nisakim. Pogledaj, molim te dole na podrug. To sam ja sad skupila. Tamara i ja smo se dogovorili, očistit ćemo, ono ne brini. Gledaj, molim te. Da ti iznenadimo, nije stigla ona. Majko moja, gde je ta mala? Evo sad će da dođe. Ajde da dođe. Tako da... E, moj, Florice, gledaj džubre da bacaju. Evo, Šarmeni je bila vredna. Ovo je višak, ovo je višak da se unese. Graota. Graota se ostavlja, pa se ponese nazad. Gledaj šta je pa...